Ove srijede u 20 sati gledate specijalno sportsko izdanje emisije Intervju 20. Šta se dešava Edine u reprezentaciji? Ova je kriv, ona je kriv, atmosfera ne valja, on je kriv za atmosferu. Ja ne razumijem samo to. Možda nam je najlakše kažemo da je selektor. Ili jednostavno miševi izađu iz rupa, baš tad kad reprezentacija izgubi. Da li će se mijenjati neke taktike na nekim budućim utakmicama? Pa mislim da je sve do trenera. Ja se ne družim recimo sa Hajrovićem, ko se družim recimo sa Spahom. Još jedno, da se nadovežem, kako ja i Spaha pravimo ekipu, a selektor se ništa ne pita. Mislim, to je još jedna od stvari koje stvarno... Pravite. Ne znam kako ljudima... Pravite. Jel mislite da pravimo? Pa ne znam, evo, pitam se. Pa ja vam zato i govorim. Intervju 20. Obavezno pogledajte.